Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ja znam da ste verovatno mislili za svih ovih 8 godina koje ja snimam za YouTube da se ovaj video nikada neće desiti, da ovaj video nikada u životu nećete dočekati, ali i to se čudo desilo. Danas vas konačno upoznajem sa svojim momkom. E sad, upoznali ste ga malo kroz vlogove i ja sam generalno rekla da nikada u životu više neću bilo kog svog partnera da predstavim javnosti, ali kad god sam za nešto rekla u životu nikada, to mi se i desilo, ali ovaj put sam ja jako želela da to uradim. Nisam od starta i ovaj put sam dobro odradila što to nije od starta. Ja sam možda htjela to još malo da krijem, ali sam onda malo i novinari uslikali i tako dalje, tako da tako je bilo suđeno. A ja želim da vam predstavim svog momka i ja se nadam da ćete biti fini prema njemu, tako da ćeš da dođeš da te moja publika upozna. Dobro večer svima. Dobro večer, ispravi se ljubavi. Moram da te maltretiram, izvini. Da, ja sam ružin dečko. Ružin momak. Tako da, ljubavi, kako se osjećaš? Iskreno, zadovoljstvo mi je što je Ruža iskazala sama potrebu za tim da me predstavi i znam da to ne bi uradila, da to nije onako kako jeste i mnogo mi je drago zbog toga. I eto, to bi otprilike bilo to. Aj, čao! Ovako, ja sam vam rekla da mi postavite pitanja danas na Instagramu, a s obzirom da je gost na mom kanalu, jel te, i da ja imam trenu... Moj kanal sada malo imam. Ja ću da mu prepustim telefon da ti čitaš koje pitanja hoćeš. Ovo ti je od početka, dole ti je kraj, tako da ćeš od početka, ćeš od kraja da kreneš. Ja ti prepuštam telefon, piti što je. To je postavlje pitanje koje želiš. Dobro, ovo nije pohvala. Pohvala za Ružu. Ružu, izgledaš jako sretno sa svojim dečkom. Kako ste se upoznali? E pa sad. Hoćeš da kreneš ti ili da krenem ja? Hoćeš ja da krenem? Ajde, kreni ti. Pa se ti ubaci. Ajde. Ja sam imala jedan nastup, neću da govorim koji je nastup, jer ćete da provalite od kada je to sve počelo. I igrom slučaja, moja menadžerka nije mogla da me vozi na taj nastup, jer se poklopilo da ona taj dan ima nešto jako bitno što nije moglo da se odloži, aj tako da kažemo. I ja zovem svoju drugaricu Deu, koja inače živi trenutno u Dubaju, živi već par godina, pošto ona imala ovde firmu za catering, i ja joj zovem Deja, nađi mi vozača, a ja sutra tipa treba da budem tamo i tamo, u toliko i toliko, znači bukvalno dan pred, nema vremena bilo ko drugi da me vozi. Meni kaže Deja, bilo ko da sam ja radila s njim ne radi, kaže, ali ja mogu da te zovem da vidim s mojim najboljim drugom, da li hoće on. Ja kažem, Deja, možda me vozi i Sveti Petar, samo nek mi neko vozi tamo. Ništa, dobijem ja broj najboljeg druga i pita mene najbolji drug u momentu, jel te, jel može da pođe i moj drug sa nama? Ja kažem, što se mene tiče, slobodno da pođe, meni je samo da ja stignem tu i tu kad treba da stignem tu i tu. I dešava se šta? Dešava se da drugar i ja dolazimo do... Gde smo trebali da se nađemo. Do moje zgrade? Da. A šta tebi je Luka rekao? Ja sam pre toga išao na neki put van Beograda i mene Luka zove u 10 ujutru i kaže, brate, vozimo jednu, jel možemo da vozimo sutra jednu javnu ličnu pevačicu? Ja rekao, koju? Reci mi, on neće to da kaže, nešto me drži u neizvesnosti. Ja rekao, ja hoću, nije problem. I ništa, Luka tu nešto gledao, da li hoće, da li neće. I dolazi, i on kao, ajde, vozimo je sutra, rekao, dobro, kad, gdje, dolazim po tebe, pa idemo, može. I ništa, mi smo u 4 trebali da budemo kod nje, i mi kod nje u 4, izlazi gospođica. Sa sve koferom i PR-om. I ništa, ali što najgore, ja pre svega ovoga nisam znao ko je ona. Mene je sestra 2-3 mjeseca pre nego što ćemo mi da se uopšte upoznamo, pitala, kakva ti je ova devojka? Ja, klasičan onaj muškarac. Tako, dobra riba. Stvarno dobra, ali lepa. Lepa i dobra riba. Ja kao, dobro, dobro. Međutim, 2-3 mjeseca kasnije, ja je upoznajem uživo. Upoznajem dobra riba. Da. To i sad reci ti tvoje prve impresije. A to imamo u pitanjima. Mislim, to ako budeš čitao, bilo kako smo se upoznali, tako da... Dobro, tako smo se upoznali, da. Tako smo se upoznali. Ja sam izašla iz grade sa koferom i vojnom i oni su došli. Da li možete da zamislite da dočekate staro zajedno? Dobro, to nećemo. Aj malo. Šta najviše voli ti jedno kod drugog? Ajde ti prvo, da mogu da prekopiram odgovor. Ja volim što je on strašno pažljiv. Jako je pažljiv. Sluša me zapravo, glavni problem svih žena. Moj momak mene sluša. Ja kad nešto kažem da hoću ili da imam neku želju ili da mi ne znam, da sam ovako i onakva, da pričam, da imam problem, da imam problem pa neću da kažem. On mene stvarno sluša, što je danas jako retko. Jako je brižan, jako je pažljiv
I volim, ovo je vjerojatno bilo u ponašanju prema meni, pitanje. Ne, obostrano, što najviše voliti jedno kod drugog. Aha, kod tebe volim što si ambiciozan. Jako volim što si ambiciozan. Što najviše voliti jedno kod drugog? Volim što si, što vidiš u samo pozitivno i volim što si briž. Ja kod tebe volim još isto što si ambiciozna, što kad je moment za odustajanje ne odustaješ, već samo teraš sebe dalje. To što, kako sad to da kažem, to što si dozvolila da nakon nekog vremenskog perioda opet opustiš sebe, to mi je jako drago. Naravno, lepota, dobrota, energija kojom zračiš, pozitivna, pa to bi bilo to. Tri stvari. Apsolutno. Dobro. Ko je načinio prvi korak? A ja sam izvela fora, prvo ispričamo da spojimo pitanje za date to u jednom, pa da ispričamo sve. Da. Hoćeš ti da ispričaš? Pa može. Ajde. Hoćeš počnemo, ajde, pošto imamo dole pitanje za prvi date i sad imamo za prvi korak, pa ispričaj celu situaciju. Ali moram da uputim u sve. Bude slobodno. Ništa, mi, kad je ona završila tamo nastup, ja sam bio u fazonu, pošto je bilo u nekom hotelu nešto, aj se slikamo, naš četvoro, drugar, Vojin, ja i Ruža, to jest Ruža i ja, i ona kao ajde. A ja to sve sa namerom daljom, jel te, da ja posle mogu da tražim broj telefona, to jest da dam broj telefona. I ništa, mi se tu slikali, ja čekam da ona vidi da li će da pokrene tu temu, međutim neće, i sad mi blizu nju da ostavimo na 5 minuta od nje. Ja rekao, pa hvala ti za slike, kao što si poslala, ono, da imam sliku. I ona kao napravi se onako, a gde hoćeš da ti pošljem? Ja ni 5 ni 6. WhatsApp. Samo je vidite ovako sa zadnjeg sedišta dodaje telefon. Rekao, hvala. S tom namerom. I? E sad, dedi, pričam još nešto što se dešavalo pre. Ja u tom momentu, sad ja sam da je realno bacila oko na njega čim sam... Da je jednostavno desila se neka energija. Reci, ne, reci ono. Šta, da kad sam te ugledala sam bila u fazonu i ja što da baš radim. Da. Jesam. Da. Ovaj, i desila se tu neka energija. Ona je mene sad... kroz ogradu zgrade videla ma ovako. Ma jesam, ma kroz prozor. Ja nisam na te ni izašla, nisam ni znala ništa. Ja sam već osjetila bila u fazonu. Osjetila si to. To je to. To je 100%. I ja pre toga, pre mog nastupa, sad mi sedimo tamo iza u backstage-u i tako ćemo da kažemo, pijemo piće, mislim, nešto alkoholno pijemo, piće, družimo se vamo tamo. Vodu i kiselu vodu smo pili. I ja mu, i ja tu kažem i njemu i Luki, rekao, ajde da vi meni date Instagrame. Kao, znate, pošto ja sam influencer, mamo tamo, meni je to jako bitno. Sa namerom da, jel, ti izvučem Instagram, ali s obzirom da su tu njih dvojica, znači treba da je baš potpuno providna, e mi meni da date Instagrame. Prihvati mene, njegov najbolji drug, odmah zaprati me, od ovog baksuza ništa. Niti me prihvatio, pošto je zaključan profil, nećete dobiti ime i prezime, nećete dobiti ime i prezime. Znači, niti me prihvatio na Instagramu, niti me zapratio. I sad ja u kolima, ja ulazim... A mi smo se vratili iz tog događaja 5 ujutru. Da, vidim ja ništa, ja dolazim kući, uzimam ja telefon, vidim ja ništa. Rekao, znaš, kada ću da ti se javim, poslat ću ti slike, ali nik. Prvo si ti mene zapratio na Instagramu. Ako tebe što se dešava, u tom momentu, dok ja ne šaljem slike, ti dolaziš kući. Da, ja dolazim kući i rekao, kao zahtev, ajde da prihvatim. I ja malte ne, i uzvraćam, i ja malte ne, pre nego što sam htio da joj pošaljem u fazonu, dobro si mi poslala slike ili nešto u tom smislu, evo je ona, uleće, sa slikama. Ni ej, ni ništa, nego samo slike. Rekao, ajde da mi malo produžimo ovu konverzaciju nekako, da damo neku poentu konverzaciji. I ništa, došli, ja i Luka smo došli 5.15, 5.20 u stan. Mi smo se dopisivali do 8. Mi smo do 8 ujutro ostali budni, dopisivali se, znači... Eto, pa njemu sastanak u 9. Znači, prelepa jedna situacija. I ništa, mi se tu dopisujemo jedno dan, dva, tako nešto, tri. I stiže meni poziv za date. E sad, što se dešava? Ja u tom momentu, šta ja njega znam, jednom ga videla u životu, ne znam ništa o njemu, pošto nemamo zajedničko društvo, imamo jednu zajedničku drugaricu, koja je pritom drugarica od njegovog najboljeg druga i moja drugarica, znači ne ni njegova direktno, ni jednog zajedničkog čoveka nemamo, ja nikoga, ma ništa, ne postoji bilo koja spona zajednička. Ja rekao, dobro, i zove mene, on kaže meni, izlazi mi sestra, kako si mi rekao? Izlazi mi sestra u neki provod, pa treba posle da odem po nju i njene drugarice da ih pokupim, a ta žurka se završala fazon u 4. Kaže? Ja rekao, nema šanse, ja sam ustao jutro srano, ne mogu da izdržim sam, ono, a da ne zaspim. I ja idem, nastavim. I kaže on meni, hoćemo mi, gdje dođemo po tebe oko pola 12.
Meni u tom momentu ide red flag, ko kuća red flag, rekao ovaj me zove u treću smenu, rekao ovo neće izaći na dobro, a meni je bilo ekstremno dosadno u tom momentu i dopao mi se, ne mogu da lažem. Sad je bilo u fazonu dobro, sad ćemo da izađemo s njim pa ćemo da vidimo, ali meni ovo nisam sigurna. Ona je mislila da ja želim one time i to da. To. Ja sam bila u fazonu, ali ajde vidimo šta hoće. Ništa, dolazi on po mene, gde ćemo, šta ćemo, evo sad ti ništa, vozikali se malo vamo tamo, jer smo seli tad negde, nismo. Tad nismo. Nismo seli nigde i ja rekao, ajde taman kao Luka nas je upoznao, ajde odemo do Luke. Ultra neprijatna situacija, neću da pričam ni mesto, ni vreme, ni o kome se radi. Samo ćemo reći da smo... Neću ništa da kažem. Prošli... Kažemo, prošli smo gde ne treba. Prošli smo pored nekog mesta gde nije. Nikada trebalo da prođemo. I ja ko za baksu zastanem ispred toga i... A ona pocrvenela, nije joj dobro. Ja još crveniji, neprijatno mi je prvi dejt sa devojkom. Rekao, de magare ovako da zasereš, šta ti je bre, vadi situaciju kako znaš i umeš. I ništa. Ni to je, hoćeš nešto. Da, ja pokušavam da se iskupim, meni neprijatno, užasno mi neprijatno. Ja u fazonu, ko je ovaj kretan? Da. I do, i, a dobro, baksus, baksus. I ovaj, i ništa, taj prvi date prođe kako je prošao. Sutradan sedim ja s Lukom u kafiću, zove njega ta naša drugarica, ta njihova drugarica, i priča, i kaže Luki, reci ovom tvom magarcu, kad sam mislio da je odvede na date, nisam mislio na parking da je odvede. Ne, ja tako slušam... Znaš šta je rekla, kaže, nije mi pričala, kaže, kad sam mu rekla da je odvede na mesto gde nema puno ljudi, nisam mislila da je odvede na parking. Ja crven, rekao, nemoj se brineš ništa, ja sam sredio situaciju napred koja će se desiti, tako da ne brinite. I ništa, dan pauze. I to večer ja izađem, otišla na neki poslovni događaj, ja zaginem. I sad ja sam tu već bila u fazonu, ma nema da bi priča ništa. Pritom na sve to, on treba da ide na more 5 dana nakon toga, 6 dana nakon toga. Sve je bilo u fazonu, ma nema da me priča ništa, uvatim ja telefon, koji je do 4-5 ujutru, i ja njemu, ma znam ja šta ti hoćeš od mene, mamu, tamo, ajde, ajde si ti, ajde ti, ja nazovemo stvari pravim imenom, da se ne jurimo, mi više niti mene to zanima, ne, ti nisam ti ja u tim fazonima, da se mi tu razilazimo. I on frapiran, šokiran, a ja koji sam bilo u fazonu, se mi ne zamajavamo puno, ja ustajem sutradan ujutru i on tu mene iskulira, ali iskulira me na maksimum. Prvo zašto je popila, drugo zato što energija je govorila više od reči. I ja se budem sutradan ujutro, u 11 imam da radim usta. Ja mamurna. Meni preselo, sve mi preselo. On mi ide da ne kažem našta, ja sam bila u fazonu šta ti više hoćeš od mene. Znači, besna, besna, besna. Još kad uradite usta, ne sme da se puši taj dan. Znači, besna kao đavo besna. I odem ja da odradim usta, ništa, on tu meni šalje poruke. Dopisujemo se mi tu, dobro jutro, dobro jutro. Ništa, ja tu u telefon i ja kažem, ja idem sada da spavam. Odlazim ja sam sada provočim kroz glavu kako je to zapravo dobro bilo, realno kad pogledaš. Jedna genijalna. Ali stvarno jeste. To jeste. I deš ništa. I on meni kaže, jesi mi ja otišla da spavam pa si mi ti rekao da ćemo da idemo uveče ili sam... Ne, dogovorili smo se. Da, dogovorili smo se mi prema što sam otišla da spavam da ćemo da idemo na date uveče. Ja kažem, dobro, ajde otići ću večeras da baš vidim šta je to. Tako zaintrigirao on mene na priču, ali kao taj prvi date sam bio pakao. Ništa, dolazi veče, dolazi gospodin po mene. Da, bolna jedna situacija za mene. To je dok sam ja nju čekao ispred njene zgrade, kako sam izašao iz kola da se pozdravimo, prikištim vratima od kola, prst, pola prsta mi ostane u vratima, poplavi ceo nokat, ja kukam, ona misla da zezam, ja suze samo što mi nisu krenule na oči. Ja bih gledala svi što sam sprva sve vreme. I ništa, mi sad sedamo u neki restoran. Resolovno idemo na otvaranje toga, idemo... Da, idemo, da. Sedeli smo u Vulevu na Novom Beogradu. I on, jesi ti iščečko da ja to volim ili šta je bilo da ja volim Vulevu? Pa da, da. Da. Da, pa pričala si svakako o tome gde voliš da sediš i onda sam ja to pokupio. Morate pažljivo slušati ženu. Evo. Pažljivo. I svaki detalj, i svaki detalj hvatati. I ništa, ja tu konobaru rekao, brate, donesi kiblu leda da zavijam ovaj nokat, nije mi dobro, još ako ne prođe ovo večeras kako treba, će se razapnem. I ja to kažem. Poučeno iskustvom od juče, rekao da nesi ti meni piće. Jedna čaša, druga čaša, treća čaša, a on s obzirom kad vozi, on ne pije. U tom momentu on ne pije uopšte. I ništa, i sad ajde, gde ćemo, šta ćemo, a međutim meni se poklopilo da mi niko nije kod kuće. Nemojte da mislite to što mislite, znam šta mislite. I ništa, ajde sad, kako, šta ćemo, Lava ste upoznali, treba Lavu šetnju da se izvede, rekao ajmo mi do mene da izvedemo Lava pa da vidim kakva je priča.
Mi izvedemo lava, sve super i kao... Kaže ona meni se pije. Meni već scenarij u glavi, hoće da pobegne, neću moći da je vozim itd. itd. Rekao, ali kaže ona neću da pijem ako ti ne piješ. Rekao, dobro, ali ja pijem samo viski. Ona pije, otac je pila crno vino, crno vino. I ništa, mi do Maksija kupimo crno vino i ja sam rekao, ja ne mogu te vozim ako budem pio. Ona ma nije problem, ja ću taksi. Rekao, neće ti meni večeras izaći iz stana, pa ne znam šta da bude. I ništa, mi tu vratili se, kupili vino, sedimo kod mene, pričamo, u jednom momentu ja njoj uzimam nešto telefon, zezam je, ja bio u skroz beloj čistoj majici i ona se nešto nagne ovako na meni i prospe mi crno vino. Ja sad u fazonu, pa dobro, kakve veze ima, znam da se crno vino ne skida, sad kad mi neko u komentarima napiše veniš kupi, šalim se. I ništa, ja tu odlazim do kupatila, skidam majicu, evo je ona za mnom. Ja da vidim što se dešava. Rekao, dobro. I ništa, mi se tu nešto sprdamo, zezamo se, ja krenem nju da poljubim, ona okrene glavu. Ma rekao, devojka, neće na prvu, ja drugi put, neće ni drugi put. I sad ja već onako, talasa, ništa, sedamo mi i ja se raskokodakao, znači pričao sam, ne znam ljudi šta sam pričao. I sam... Ja sam tu već pribio, ja sam već čekam, to je od mene poljubi, kao nema ti njega ništa. Kao tako? Ja rekao, važi. I ja počnem, i ja meljem. I samo u jednom trenutku ona... Ja ga uvodim ovako, rekao, e, ma ti kažem nešto, kaži. Rekao, mnogo pričaš, i onda ga poljubim. Ono ovako stao gleda, ne možda veruješ da se dešava. I ja tu u fazonu, pa kao što nije htjela kad sam ja htjela, nego kad je ona htjela. Ali da, tako da jedna lepa pričica upoznavanje. Tako da eto, lepa pričica upoznavanje i kako je sve započelo i dokle je zapravo stiglo, tako da... Šta je sve pa... Kakva je ruža kao devojka u vezi? Mnogo je dobra, samo što to ne želi da iskaže na prvu, već morate onako da se trudite, da joj pokažete da joj je stalo, da bi na neki način ona to vama uzvratila i osjetila, ali ja bolju devojku da sam tražio ne bi našao, a ne ovako potpuno spontano. A u tom momentu kad smo se upoznali i kad smo ulazili u priču, ni ona ni ja nismo bili zainteresovani za bilo kakvu vezu ili nešto. Da, tako da kad se najminje nada zvesti, verujte. Dobro, ovo kako bi opisali jedan drugom u tri reči, to smo znali. Opisivali smo 100 puta, ajde. Da li ste išli na neko putovanje i da li planirate? Sad mogu zvanično, šalim se, neću da im pokvarim iznenađenje. Planiramo uskoro i to će biti vjerojatno prvo od mnogih putovanja naših zajedničkih. To će da bude vjerojatno i novi serijal na kanalu Putovanje svaki mjesec negde. To si ti rekao sreći, ja toliko para nemam. Nemoj se brineš, kupit ćemo pare. Šta ste prvo pomislili jedno o drugom kad ste se prvi put vidjeli? Ja sam rekla, au kakav frajer, to sam i rekla. Ja sam bio u fazonu, dobra riba. Baš romantično. Baš, ali šta da kažem, pa tako u muškim mozgovima funkcioniš u stvari. Pa i u ženskim mislim. Zašto ga više ne skrivaš? Pa iz više razloga. Prvo zato što ste me svi provalili u augustu, jer sam svaki dan snimala vlogove da nisam u svojoj kući, to je prva stvar. Jer ja do tada nisam snimala ništa i niste vi ni mogli provaliti toliko u mom životu. E, a onda kad je počeo avgust, tu ste onda sve provalili i onda je više bilo smešno da ja skrivam. Onda ste mi ga nahvatali u video za moj rođendan, ako ste video na sekund, znači tu ste ga uhvatili. I na nekom storiju koji je Vojn snimao da ste ga video u retrovizoru. I neko me okačio na Twitter. Tako je, i onda nakon toga, smo imali saobraćajnu nesreću, te su onda svi brujali o tome kako sam ja dečkom imala saobraćajnu nesreću. Pa smo se još i uslikali paparaci u urgentnom centru, dok da više nije bilo kakve... Pojente skrivati. Bilo šta. Jel upoznu mamu ili Anu? Jeste i mamu i tata. Jesu. A što najgore, mamu sam upoznao u najgorim mogućim okolnostima. I mamu i tata sam upoznao. Bukvalno. Koliko dugo ste zajedno, dečko Pedro, hvala. Baš ste mu lepo. Šta vas najviše živcira, a šta najviše volite kod partnera? Mene iskreno kod nje ništa ne živcira, što je najgore od svega. Mislim, što je najbolje od svega. Stvarno me ništa ne živcira, ona i ja nikad nismo imali nikakvu svađu, ma ni raspravu, ni čarkicu neku. Jesmo ono iz zezanja, ali ne sad da prerasti ili da stvarno se da na značaj, nego se zezamo na taj račun, tako da apsolutno me ništa ne nervira. Bukvalno, iako smo, ja sam u last racu endoplaza, mislim će to da bude krvoproliće, zapravo smo jako mirni. Kako to da nije htio iz početka snimati? Ili se javno predstavljati. Pa ne bi bilo ni normalno... Ne, ja nisam htio na početku, to je prva stvar, zato što znam kakav je njen posao i čime se bavi i ne ide da se to odmah javno eksponuje.
A što najgore, ti si mene hvatala na fori i snimala me, što je najgore od svega. Ja nisam ni hteo, ja sam rekao seci, ona u celom videu ostavi mene. Ne, znate što je najviše tu? Dok vama veza nije stabilna, ne treba izbacivati ništa, zato što je ovo jedna džungla i... Dok ne preraste da vi osjetite da je to ozbiljno, da u vama bude da ste se vezali kako treba i sve, ne treba eksponovati. Čak ni ako niste javna ličnost, ne treba nešto previše širiti svoju sreću drugima. Jednostavno, ja tako smatram, ali kad dođe vreme, prosto jednostavno pokažete. Dok vama veza nije stabilna i dok se neki... Ja sam to naučila na svom ličnom primjeru. Dok veza nije stabilna i ti nisi siguran da to tako treba da bude, ne kači ništa. Šta ste u horoskopu? Ja sam lav strelac, a on je dupli lav. O, da. Inače, on ima mesec u ribi, a ima mesec u raku. Tako da imamo jako slične tome karte. Jako sve sam proverila. To ga najviše privuklo kod druže. To što je normalna, pored posla kojim se bavi, što nije nadmena, što nije arogantna, što nije bahata, što jednostavno je normalna devojka pored svega što je oko nje i jednostavno ta normalnost pre svega i pozitivna ta energija koja se osetila na prvu, bukvalno, tako da to. Da li kada imaš nove veze, kao više sve bivše sa Instagrama? Odgovori sreći. Mislim, ja da govorim, da li kad imam mnog dečka, obrišim više sve sa Instagrama, da. Osim ovog što sam s njim nastupala, iz poštovanja ga nisam skinula i jer smo i nastupali zajedno. Mislim, za njega zna, ova ostala da, sve smijem. Čime se bavi, da li živite zajedno, kad će svadba? Polako, ljudi. Neformalno živimo zajedno, formalno ne živimo. Da vam objasnim šta to znači. Nismo preselili stvari i to je neformalno. A formalno kad preselimo stvari, onda će biti... Da, znači kad budete videli ovde sto za šminkanje, e onda sam se preselila. I onda sam vam preselila. Za sada dovlačimo šta nam treba za posebno dana. Tako radimo na dan doporu, majke stvari. Kako ti je osvojio, kako si ga osvojila? Kako me je osvojio? Pa, morao je da me osvoja, iskreno priznaću. A bila je teška, bila je teška, baš. Stvarno. Inače, ja žena stvarno smatram da vi i treba da budete tvrd kamen. I ako neko stvarno hoće nešto ozbiljno sa vama, i ako nije tralalala priča i to tako malo, on će da se potrudi za vas. I ja sam to uvek govorila i ja sam prva tako bila. Sada se vratimo, apropo priče. Htjela je da pobegne to posle prvog dejta na večeri, ali jednostavno... Nisam pobegla, ali jeste morao da se potrudi. Pa zašto nisi pobegla? Pa bilo mi je lepo, desila mi se energija s tobom. Ali realno ovako, da bi stvarno sad ušli u neki ozbiljniji odnos, ona mora da se trudi, ja ne kažem. Ja jesam teška kod crna zemlja, pogotovo za te stvari, pogotovo posle promašaja koje sam imala. A što je najgore, ljudi će misliti da to nešto pretjerano. To nije, to je samo pažnje, poverenje i... Pa to je samo sve što treba da bude. Pa samo. Pa da, ali znaš ti koliko je to teško u današnje vreme. Pa jeste, ali opet. Tako da jeste, stvarno se trudio oko mene, ne mogu da kažem, i jednostavno na postupcima, znači ne na rečima, nego na delima mi je pokazao da to što priča nije pričam ti priču da bi te odvukao u krevet, nego je stvarno tako. Tako da ti me osvajao, stvarno me dosta osvajao. I da. Kako si ga osvajala? To sam rekao, normalnošću, jednostavno živenjem normalnim životom, iako taj život nosim potpuno neki drugi stil života, ali ta normalnost je mene privukla kod nje najviše. Koliko je platio fiksnu protezu? Ja ne mogu. Ovo je omiljeno pitanje. Ja ne mogu. Genijalno pitanje. Koliko ste zajedno na to pitanje, nećemo da kažemo? I koja je razlika u godinama? Evo, reći ću vam da nije velika razlika. Da. Nije velika razlika u godinama, tako da eto. Toliko možemo da vam kažem. Najlepši trenutak u vezi do sada? Najlepši? Pa ja znam koji je meni najlepši. Pa reci. Pa šetalište. Aha, da. Pa... Dobro, meni je pre šetalište. Da, ali to mi je najlepše. Pre šetalište je meni. Kad smo, jedno večer smo šetali psa i bilo je baš onako... Romantično. Romantično. Mislim, ništa se specijalno tu tad nije... Najnormalnija šetnja, ali jednostavno emocije i sve je došlo do izražaja i onda eto. Da, to mi je najlepše. Ali opet ne bi došlo da ja pre toga nisam reagovao kako sam reagovao. A tebi koji je najlepše? Pa pre šetalište. Dobro, nećemo da pričati. Ne, ali nije to što mislim. Ne, nije uopšte to što mislim. Romantika je u pitanju. Ja stvarno jesam jedan veliki romantik. Ja sam veliki romantik, a ja sam skrivani jako veliki romantik. Ja sam kao, meni je to sve cringe, povraćam i samo da sam... I tako da, ali stvarno ne mogu pod kamerom da budem takva zaista. Da. Vole li vam se međusobno porodice? Nisu se još upoznale. Nisu se upoznale, polako, ljudi, gde ste? Ajde, polako. Tri njegove loše strane. Ajde, tri njegove loše strane. Pa, ja mogu ovako, sorry, ne mogu da ti tri nađem, mogu da ti nađem jednu, ali to nisi nikad imao prema meni si potpuno drugačiji. A dobro, već znam šta je, ali reci, mislim, nemam problem s tim.
Mislim, prema meni nisu, nekada planeš. Ja jako brzo planem. Da, ali, na primjer, sa mnom ima strpljenja više nego bilo ko. Ja, na primjer, u našem odnosu mnogo brže planem od njega, a za mene, realno, mora čovjek da ima strpljenja, jer drugačije ne može. Jer sam degenerik u nekim situacijama, iskreno to priznajem. Ali, sa mnom, na primjer, ima situaciju, za mene ima strpljenja više nego bilo ko. Ja sam nekada ja mnogo čačkam njegove strpljenje, samo sam u fazonu, ima pali šamarčinu ovde i... Ali ne. Ali nikada nije. Kako te je gledao on na to što si poznata? To moraš ti da kažeš. Ne, pa ovo je pitanje za tebe. Pa kako ja da znam kako si ti mene gledao na to? Pa znaš kako, koje sam ti stavove iznosio, kako sam se nosio sa tim i sve. On je imao stav o generalno javnim ličnostima i mislio je da javni život funkcioniše malo drugačije i sad, ne znam, imao je, tipa, ne mu kažem predrasudu, ali mislio, imao je stereotip, ne znam, javne ličnosti ili pevačica, da je to da on, ne znam, mora da se ide svaki dan po preskupim restoranima, da mora da se samo kreće u određenim društvima. Ja sam mislio da je to, da neću ono, glamur i sjaj i određeno i to da, je to. Da, da ja neću da budem, na primjer, sa njim zato što on nije javna ličnost, da ja moram da imam dečka koji je poznat. I tako, imao je neke te momente koji su, na primjer, meni odavde, kad sa ove strane gledam u fazonu, šta? Ali sad, kad to neko gleda s druge strane, razumem zašto. Imao je taj neki moment, a kažem, on nije znao ko sam ja. Da, ja sam 2-3 mjeseca pre nego što ćemo mi da se upoznamo, sestra mi pokazala na Instagramu i pitala kakva ti je. I to je taj pojam gdje je meni negdje u malom mozgu sve vreme stajalo. I taj dan kad me Luka pozvao, meni samo iz malog mozga pređe informacija u veliki. I kao, pa to je ono što je meni sestra pokazivala. I onda mi, ma reko, vozimo Luka, vozimo kako. Ali što najgore, sad, to smo izostavili, kad me Luka zvao da pita da li možemo da idemo. Ja bio je u fazonu, vozimo jednu pevačicu, plavušu, neću ti kažem koju plavušu, svidjet će ti se. Da, nije ubacio rovce još pre toga. Ja rekao, šta priča ovaj meni, zašto mi ovo priča? I posle, kad smo došli da je pokupio, meni sve je bilo jasno. Da, apsolutno, apsolutno. Nema više pitanja. Ljudi, to je to. Nema više. Onda ćemo, nadam se da vam se dopao video, ukoliko jeste obavezno ga lajkujte. Apsolutno. Sopstveno ćete gospodina, pa već ga gledati, ali ćete ga gledati, onda je stvarno bio red. Pogotovo na lajvovima sa naočarama, to je spektakl. Da, da je stvarno bio red da se upoznate, nadam se da vam se vidimo to. I još išao sam se, specijalno za ovu priliku. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, a mi se družimo uskoro. Ćao. Ćao.